Dobro veče, ja sam Ivana Umčilović Odobašić, počinje Newsnight. Ako živimo od danas do sutra. A koji su to vaši problemi? Pa bezbednost. To. Pa nezaposlenost. To isto i kod Albanaca. Jer niko neće da ulaže i sa zapade i država Srbije gde je nesigurno podiš. To je sasvim normalno. Sporazum se ne sprovodi, ništa se ne radi. A za mene najveći je krivac zapad. Zapad. Najveći lažovi i lopovi su zapad. Nas male niko ne sluša. A šta bi trebalo da vas čuje? Ništa. Treba da dođe Putin i ovde. A kako je taj dogovor uticao na vaš život? Loše. Veoma loše. U kom smislu? U smislu da nemamo slobodno kretanje. Više naših kuća su specijalci upereni puškama. Nemamo slobodno nemo. Ali znate šta je pre 10 godina, 19. aprila, se desilo u Briselu? A to ovi što lažu po Briselu, jeste. Potpisali su, a ne veruju. Recite mi, kako vi gledate na briselski sporazum 10 godina kasnije? 100 godina, to su naši stari neprijatelji. Pravoslavlja i međunarodne ovija prevaranata. Trebalo bi da ide na bolje, a sve na gore. Svakim danom nešto urade protiv Srba. Briselski sporazum to ne poštuju uopšte. Da ne bežimo, to se plašimo. Samo sedimo ko tikva na vodu. Da li će da bude da bežimo? Nismo da radimo nešto u kuću, niti da... Nikako smo, nikako ovde. Strašno. Na kraju krajeva je samo izgubljeno vreme. Svako je za svoje interese u određenom trenutku koristio, radio šta je hteo, a za nas, obične građane, sve je isto. Srbi imaju njihovu politiku, teško da održe reč, ništa nije sprovedeno, samo ako Amerika bude izvršila pritisak, drugačije ne. Prihvatanjem Kosova kao ravnopravne strane za pregovaračkim stolom, Kosovo je svakako postiglo da ublaži stav Srbije na nekom stepenu, a to se potom odrazilo i na sever Kosova, gde su do tada funkcionisale paralelne strukture, tako da dogovor 2013. godine jeste postigao da te strukture budu raspuštene i integrisane u kosovske institucije. Ovako deceniju od potpisivanja briselskog sporazuma realnost u kojoj žive vide na Kosovu, Srbi u Severnoj Mitrovici i Albanci u Prištini. Potpisan je na današnji dan 19. aprila 2013. Ceo svet čestitao je tada obema stranama. Od tadašnjeg generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Ban Ki-muna do šefova skoro svih evropskih i svetskih vlada. I svi su bili složni u čestitkama. Zatvorena je još jedna loša epoha. A kakvu epohu sada živimo? Gde smo 10 godina kasnije? Šta muči Srbe, a šta Albance sa Kosova? I ima li to iko da čuje? To je tema današnje emisije. Moji gosti u studiju biće Suzana Grubješić, bivša potpredsjednica vlade za evropske integracije, Helena Ivanov sa instituta Henry Jackson i novinar Milivoje Mihajlović. A prije toga idemo do Kosova. Tamo su naše reporterke Zana Cimili i Sanja Sovrlić. Idemo prvo do severne kosovske Mitrovice. Sanja, razgovarala si sa stanovnicima Severne Kosovske Mitrovice. Odgovore jesmo čuli. Ono što bih voljela da čujem je kakav je tvoj utisak. Kako posle 10 godina žive Srbi na Severu ili i Srbi u enklavama? Nekako manje o njima govorimo, čini mi se.
Oni uglavnom kažu da i 10 godina kasnije se susreću sa istim problemima i dalje ne znaju dokle će moći da putuju sa svojim ličnim dokumentima, svojim tablicama i da li će im biti garantovana bezbednost. Eto, stigla je i ta vest o viznoj liberalizaciji za Kosovo. Međutim, oni koji nisu u mogućnosti da izvade kosovski pasoš ili imaju u bilo kom smislu prepreka, poseduju samo srpski koje država Srbija izdaje za svoje građane na Kosovo 2009. godine, ne izgledaju isto kao oni koje izdaje za građane, recimo u Beogradu, Čačku ili Kragujevcu. Oni samo izgledaju isto, ali nemaju istu vrednost u Schengen zonu, ne mogu bez viza, pa je to jedna od aktuelnih tema. Ista pitanja i dileme muče ih i danas. Međutim, često to smo ovih dana pričali o tome kako i Srbi i Albanci svoju budućnost često ne vide ovde, pa pojedini čak strahuju da vizna liberalizacija može podstaći odliv stanovništva. Mi smo odlučili da večeras razgovaramo sa onima koji na severu Kosova pokušavaju da mlade ljude upravo zadrže ovde, a to u ovom slučaju nisu političari. Razgovarat ćemo sa umetnicima. Moja večerašnja gošća je Miljana Dunđerin i razgovaramo u privatnom kulturnom centru Aquarius, gde je večeras izložba pod nazivom Tavan. Pa Miljana, povod naše emisije 10 godina Briselskog sporazuma, ali šta smo mi to sve stavili na taj tavan, kako se zove ova izložba? Pa da, ovaj tavan pre svega predstavlja jednu izuzetno dobru kritiku današnjeg društva, odnosno jednog kupoholičarskog društva koji je trenutno veoma in, ali samim tim možemo slobodno reći da jeste negde i kritika iz svih tih sporazuma i zato što su među vremenu postali nesporazumi. Ova sama izložba u sebi sadrži jedan porodični album, fotografija, odnosno fotografije su bile predložak za grafiku koje su nastale u prethodnih dve godine našeg studenta Stefana Baškočevića koji ovde studira na odseku grafika i grafički dizajn, koji je inače rodom iz Štrpca, a izložba samo pored toga što kritikuje taj kupoholičarski moment, ona predstavlja i negde jednu opštu kritiku veka, 21. veka, koji definitivno nije svet umetnosti i nekako smo ušli u 21. vek sa ratovima i sukobima i evo tako i dalje 22 godine stojimo ne samo ovde na ovoj teritoriji nego svuda u svetu i umetnost jeste da upravo u tim momentima bude tu da upozori kako to jedan sporazum za 10 godina postane nesporazum. Kako izgleda taj, govorili smo o brojnim problemima koje građani ovde imaju kada je u pitanju i bezbednost i dokumenta i brojni nesporazumi koji zapravo njima prave teškoće u svakodnevnom životu, a šta to znači za umetnike? Da li je to pogodno tle za umetnost ili je ipak sputava? Pa za stvaralački proces sigurno jeste inspiracija. Tamo gde postoji problemi, tamo gde su najveće društvene, socijalne, psihičke krize u opšte društvu koje vladaju, ne samo danas, nego i u prošlosti su bili vrelo inspiracije za najveće umetnike i za najveća i najvrednija dela koje su nastala u prošlosti. Tako mislim da i danas. A nesporazumi nekad umeju čoveka da isprovociraju, a naročito umetnika, jer oni jesu umetnici, jesu bolesni, oni izlečive bolesti, odnosno slobode i umetnost je za njih neka vrsta mogu slobodno kažem oružija da se bore za svoju slobodu, tako da ovakva mesta u stvari jesu inspiracija. A da li mesto poput kulturnog centra Aquarius, ko ovde dolazi zapravo? Vi organizujete brojne izložbe, likovne okršaje, razne radionice sa decom, sa mladima i glumcima, stvaraocima. A ko su sve posetioci i ljudi sa kojima sarađujete? Da li je ovaj most na Ibru koji deli Mitrovicu, simboličnu Mitrovicu, ali dva naroda, prepreka za umetnost? Pa iskreno znam mnogo gore podeljene gradove u svetu nego Mitrovica i možemo slobodno kažemo da ih ima više, ali ono što je istina da je ovaj prostor uvijek bio otvoren za sve one koji dolaze sa umetnošću i ova scena je od Njujorka pa preko svih gradova na Kosovu, svih gradova u Srbiji, u regionu, uvek primila umetnost i uvek su tu. Tako da mi nemamo nikada i nismo imali bilo koju vrstu, da kažem, neke vrste cenzure ko će ući u ovom prostoru. Ovaj prostor je otvoren za sve i uvek su svi dobrodošli. I imamo mnogo autora koji izlažu u ovom prostoru, kako kroz programske aktivnosti, tako kao svakodnevni posetioci i oni sigurno jesu pripadnici svih verskih zajednica, svih
nacionalnih manjina, većina koji žive ne samo ovde, nego u celom svetu. Kako razumete poruke koje često dolaze, odnosno svakodnevno od političara, jer nekako se ti glasovi čini se da su nadjačali one druge, bilo da su oni umetnici ili iz neke druge oblasti dolaze, ipak oni diktiraju neki tempo i šta će se jel dešavati. Kako razumete te poruke iz Beograda, iz Prištine? Pa iskreno da kažem, ja veoma često pokušavam da shvatim zašto uopšte moramo da pričamo o ljudima koji su kratkoročnog roka trajanja. Političari jesu kratkoročnog roka trajanja, a umetnici su neko ko stvarno ne umire. Oni jednostavno prenose iz generacije u generaciju. Kada bi svet slušao umetnike, sigurno sam da bi bio mnogo lepši, ali treba svi političari da znaju da se pokret i promena kreće samo iz umetnosti. I uvek je prvi, svaku pravu revoluciju pokrenula u stvari jedna mala grupa ludih umetnika. Ali ako ti umetnici imaju fizičke prepreke da dođu, recimo, do kulturnog centra Akvarijus, da li zbog te političke situacije imate neprijatnosti da vi negde odete ili da neko od vaših kolega vam dođe, bilo da je to sa Kosova ili sve? Naravno da imamo ozbiljnih problema, kao što su vizna liberalizacija, kako ste pomenuli malo pre na samom početku razgovora. To je ogroman problem. Evo, baš smo danas pokušavali da sredimo dokumenta za umetnika koji nam dolazi iz Perua. To je jedan dugotrajan i naporan proces koji je prosto neobjašnjen za bilo koga. To je takva birokratija da ne znam kako to da definišem, kako bi neko shvatio kroz šta mora proći jedan umetnik da bi prešao granicu i da bi mogao da ima izložbu ili neki umetnički performans u ovom prostoru. Hvala Miljana, ja ću samo kratko se okrenuti. Vi ste videli na sceni Stefana, čija je izložba danas. Ideja je da on sve vreme ćuti, njegova je izložba u pitanju, ali ovoga puta napravio izuzetak i reći će nam jednu makar rečenicu o svojoj izložbi, šta ti ovde predstavljaš i šta možemo da vidimo. Dobroveče, ovde predstavljam svoj tavan. Sam naziv izložbe nastao je nekako slučajno, to jest kao mali pašta sam tog istog tavana i nekako dok nisam otkrio taj tavan i taj magični svet svog tavana, nisam znao zapravo šta se gore dešava. Popio sam se jedan dan gore, kopkao, tražio tako stare fotografije, stare miljeje, stare televizore, sve to sam skicirao, kasnije pretočio u grafiku i napravio ovu izložbu. Stefane, hvala puno i eto, poruka je umetnika da ne treba da stavljamo i da zaboravljamo na tavanu ni probleme, ali ni one lepe stvari. Sanja, hvala. Hvala tebi i tvojim gostima. Hajmo sada do Prištine. Tamo je naša Zana Cimilizana. Čuli smo stanovnike Prištine šta kažu u razgovoru sa tobom. Volila bih od tebe da još dodatno čujem utisak. Kakve dobrobiti, kakve benefite potpisivanje ovog sporazuma ako ih osjećaju, ipak oni izgovaraju možda van kamera? Da li je briselski sporazum išta promenio u njihovim životima od priti od pre tih 10 godina? Pa zanimljivo je da većina građana sa kojima smo danas razgovarali o godišnjici briselskog dogovora nije bila uopšte upućena u detalje i šta dogovor predviđa, a da ne govorimo o efektima koje je ovaj dogovor imao za njih. Dakle, stiče se utisak da su građani umorni od reči Brisel i dijalog i većina njih ne vidi konkretne benefite po njihove živote. Što se tiče posmatrača, oni procenjuju da je dogovor delimično sproveden, kao i da ovog puta postoji veća posvećenost Evropske unije i SAD implementaciji, što čini da će stvari zapravo brže da se kreću. Što se tiče efekata, smatra se da je dogovor iz 2013. proizveo pozitivne efekte za Kosovo, ali da ima i onih negativnih. Kao pozitivni efekti se smatraju, dakle, integracija, kako se ističe, severa u kosovski sistem, održavanje izbora i u ovom delu Kosova i uključivanje Srba u lokalne organe javnog reda i mira. Dakle, ovo se smatra najvažnijim efektima na unutrašnjem planu, a na spoljašnjem ističe se da je Kosovo kao rezultat tadašnjeg dogovora napredovalo u evropskim procesima i učlanjivanju u međunarodne organizacije. Što se tiče negativnih efekta,
efekata, oni su u prvom redu, oni se vezuju za zajednicu srpskih opština, dakle dogovorom o zajednici srpskih opština, imajući u vidu da je ovo pitanje polarizovalo političku scenu, ali i građane, većina koji kaže da ne zna zapravo šta bi ova zajednica predstavljala. Retorika partije premijera Kurtija, samopredeljenja tokom vremena kada su bili u opoziciji, je doprinela tome da građani strahuju da zajednica kao takva može da poremeti funkcionisanje Kosova kao jedne celine. Međutim, građani, ali i politička scena, svesni su toga da je to neizbežna obaveza koja se svakako mora sprovesti, ispuniti, iako je neizvesno koja će ona ovlašćenja imati, dakle koja će ovlašćenja upravo imati ova zajednica. Zana, pratila si kao novinarka skoro ceo pregovarački proces proteklih godina. U tom periodu su menjene vlade u Prištini. Znamo sve ko su bili premijeri koji su bili za tim pregovaračkim stolom. Tači, Haradina i Kurti. Da li se razlike uopšte način na koji su vođeni ti pregovori? Da li primećuješ razliku u tome u stilu vođenja pregovora, u onome na čemu su tim pregovorima insistirali? Govorim za ovu trojicu kosovskih političara. Teško je reći ili porediti dosadašnje vlade koje su se bavile dijalogom od 2013. godine. Međutim, postoji razlika između onih koji su prvi pregovarali sa Beogradom i postigli osnovni dogovor poput premijera Thačija i onih koji su nastavili proces koji je ranije započet. Naprimjer je premijer Kurti u više navrata do sada naglasio da se trudi da izvuče najbolje iz onoga što je ranije pregovarano, ostavljajući ovakav utisak da je ranije loše pregovarano i da je moglo biti bolje. Takođe bi istakla da je najveća razlika među pregovaračima na kosovskoj strani u tome što premijer Kurti, za razliku od Thačija, Isa Mustafe, Abdulaha Hotija, do sada nije potpisao nijedan dogovor, iako je usmeno izrazio spremnost, naročito što se tiče potpisivanja zadnjih dogovora u Briselu i u Ohridu. Dakle, za razliku od ranijih vlada, sadašnja vlada nije pregovarala ili dogovorila nijednu stvar, niti jednu dodatnu tačku, osim onih koje su do sada pregovarane od ranijih vlada. Poznato je također da je dijalog bio blokiran kada je Haradinaj uveo taksu od 100% na robu iz Srbije. Dakle, u ovakvoj situaciji premijer Kurti je nastavio i pojedini posmatrači pripisuju mu zaslugu zato što je došlo do novog okvira u pregovorima, što se kao uspeh pripisuje, dakle, sadašnjem premijeru Kurtiju. U nastavku predlažem da čujemo izjavu savjetnika bivšeg premijera i predsjednika Kosova Hašima Thačija, Bekim Čolaku, koji govori upravo o dogovoru o zajednici srpskih opština. Šest tačaka briselskog sporazuma odnose se na zajednicu srpskih opština. Zašto ona nikada nije sprovedena? Iskreno govoreći, jedan od osnovnih razloga, po mom mišljenju, a tu možda i grešim, što zajednica srpskih opština do sada nije osnovana, su upravo nemar i nespremnost Srbije da ohrabri članove rukovodećeg tima, u kom su i predstavnici opština na severu zemlje, za izradu nacrta statuta zajednice. Zašto tako nešto nisu uradili, sigurno najbolje mogu da kažu nadležni u Srbiji ili predstavnici opština sa srpskom većinom na severu zemlje. Po mom uverenju, razlog što zajednica do sada nije formirana, kako je bilo predviđeno sporazumom iz 2013. godine, je što ne obuhvata bilo šta od onoga što Srbija želi da izgradi na Kosovu. Po našem uverenju i po onome što smo potpisali 2013. godine, zajednica ne bi bila išta drugačija od onoga što trenutno imamo na Kosovu, što je slično nevladinoj organizaciji. Cilj Srbije i tada i danas je ostao isti. Oni žele zajednicu koja će imati izvršno ovlašćenje i praktično bi predstavljala treći nivo vlasti. Mi smo tada vodili računa o tim stvarima, ali i sadašnja vlast treba da vodi računa da tako nešto bude potpuno neprihvatljivo.
Takođe, ako govorimo o ranijim i sadašnjoj vladi, ne treba zaboraviti da ranije vlade nisu imale podršku polovine, odnosno 50% biračkog tela, kao što ima Kurtijeva vlada, koja može funkcionisati bez koalicionih partnera. Dakle, ova podrška jača Kurtijev položaj u odnosu na međunarodne faktore i on je mnogo imuniji na pritisak međunarodnih partnera, tako da teško je zamisliti da je moguće spolja uticati na sudbinu vlade, posebno ne zbog eventualnog ugrožavanja dijaloga. Puno hvala, Zana. Idemo do Luksemburga. Pregovarački proces prati i dalje naš Nikola Radišić. Nikola, 10 godina je od briselskog sporazuma. Činilo se tada da će taj dokument na neki način da te odnose Beograda i Prištine uvede u neke mirnije vode. To se nije desilo, svi smo svedoci. U međuvremenu smo čak imali nekoliko dodatnih dokumenata potpisivanja, Vašington, Ohrid. Promenjeni su evropski zastavnici, komesari. U Prištini je promenjena vlada. Da. Kako to iz briselske, iz luksemburške, iz evropske perspektive izgleda? Ja vam odmah moram ti kažem da tada kada je 2013. potpisan taj sporazum, da je zaista atmosfera bila dosta drugačija. Bilo je optimizma, bilo je sa druge strane neke vrste vere da će stvari krenuti u pozitivnom pravcu i delovalo je da jesu krenule u pozitivnom pravcu i da je to dovelo do ulaska u te mirnije vode, kako ti to zoveš. Verovatno ste pričali delimično o tome u programu i možda ćete pričati još, ali samo ću vas podsjetiti na primjer da se tada krenulo sa ispunjavanjem dogovorenog. Dakle, integrisana policija sa regionalnim komandantom u četiri opštine u skladu sa etničkom strukturom, integrisano pravosuđe, telekomunikacije, zatim učešće Srba na lokalnim izborima, mnoge druge stvari, ali nisu recimo ispunjeni delovi oko energetike, oko zdravstva, obrazovanja, katastra i naravno zajednice srpskih opština koje je svo ovo vreme u stvari u fokusu, iako nije jedina stvar oko koje bi trebalo da se lome koplja. U svakom slučaju, dakle, od tada kada su stvari krenule pozitivno se razvijaju. Jednostavno, u jednom trenutku sve krenulo na dole, dakle, korak po korak su rasle tenzije, menjale se situacije na terenu. Evo, Izana je malo pripominjala onu čuvenu situaciju sa uvođenjem 100% taksi na proizvode iz Srbije, koje je izazvalo zaista visoke tenzije, pa sve do ovog poslednje situacije letos sa registarskim tablicama, kada je po nezavisnim procenama iz Brisela sve bilo zaista na ivici sukoba i postoje ozbiljen strah da može doći do konkretnih sukoba. Zbog toga je sve delovalo onako histerično u tom trenutku i pomalo ad hoc, ali ono što je činjenica to je da su uspeli da se dogovore u tom trenutku, da spuste tenzije, odlože dogovor oko tablica za kasnije. Ono što je u principu najveći problem u svemu ovome, ja bih rekao da je neiskreno svih strana i činjenica da svaka strana za svoj račun pokušava da, što se kaže, okrene vodenicu na svoju stranu i da protumači dogovore na svoj način, kako bih, kažem, koristila za svoje svrhe. Pa evo, recimo, najbanalniji primjer je bila priča oko toga da ne može da se reši problem arhiva oko nestalih. Zbog čega? Veljko Dalović mi je tad rekao da Srbija traži arhive OVK, da Priština konstantno govori da arhive OVK ne postoje, ali da je priznala da postoje arhive iz vremena OVK. Sa druge strane, Besnik Bislimi mi je objasnio da je Srbija podnosila zahtev za formiranjem elektroenergetske kompanije, ali ne u skladu sa zakonima Kosova kako bi trebalo, jer podnosi zahtev kosovskim institucijama u skladu naravno sa briselskim sporazumom, već je kako on tvrdi podnosila zahtev na ćirilici nazivajući Kosovo Kosovo i Metohija, što zaista nije u skladu sa njihovim zakonima. Ili imamo recimo Aljbina Kurtija, setimo se poslednje situacije kod tablica gde on odlučuje da ukine sve ostale tablice osim onih koji izdaje Kosovo, iako sporazum eksplicitno piše da se kada istekne dogovor mora napraviti novi sa drugom stranom, dakle,
sa Srbijom, između Srbije i Kosova, i da do tada moraju da važe postojeći. Dakle, sve ovo pokazuje kako su se u stvari akteri odnosili prema ovom dijalogu i prema samom dogovoru. Dakle, iako je u samom startu krenulo dobro, kasnije svako gleda od grada isključivo svoje uske interese i delovalo je da ne postoji niti volja, niti želja, niti mogućnost za postizanje bilo kakvog kompromisa. A onda, nakon onih čuvenih sporazuma u Vašingtonu i raznoraznih dogovora, došlo i do ovog poslednjeg prihvatanja sporazuma i prihvatanja aneksa bez potpisa, ali čuli smo da to nije važno, tako da deluje da će stvari ponovo da krenu u pozitivnom pravcu, ali opet vidimo tenzije. Da, opet vidimo tenzije. E, baš o tim tenzijama, ali onim koje mi ne vidimo, bih volila da te pitam, pošto ispraćaš i dopraćaš različite delegacije koje se smenjuju u ovom slučaju. Ono što mi čujemo je, na primjer, od predsjednika Vučića, jeo sam ili sendvič, spavao sam na podu, vidimo lica premijera ili Kurti ili ranije Haradineja ili već kako besno izlaze napolje. Catherine Ashton je dala neki mali miris kako to izgleda iza zatvorenih vrata. Kako to iz tvoje perspektive izgleda? Da li dve strane imaju iskrenu želju ili barem nametnutu, ali želju da narodi koje vode žive u miru? Ili u miru? Dosta je teško dati odgovor na tvoje pitanje, jer zaista ne bih da ulazim u njihove glave i razmišljam o tome da li rade za dobrobit naroda ili očuvanja sobstvene vlasti, i nadam se da rade iz ovog prvog razloga, dakle da su svima njima u stvari motivi plemeniti. Videli smo, dakle, razne situacije, pomenula si tu i razne izraze lica, ali setimo se evo i poslednjeg susreta Vučić-Kurti u Briselu i one čuvene fotografije gde se Borelj, Lajčak i Kurti smeju, dok je Vučić vrlo ozbiljan i uopšte ne gleda u kameru. Bilo je i drugačijih fotografija gde Kurti bio vrlo ozbiljan, a Vučić onako delovao opušten. Tako da na osnovu fotografije i snimaka ne možemo puno toga zaključiti, ali isto tako ne bih puno računao ni na iskrenost učesnika u dijalogu kada su u pitanju ove stvari, dakle atmosfera oko dijaloga. Pa zar zaista verujete da je bilo ko dopustio jednom u to vreme, ako se ne varam, prvom potpredsedniku vlade jedne države da spava na podu u nekoj kancelariji? Ne želim da kažem da nije bio iskren, ali mi zaista zvuči problematično. Dakle, ne bih rekao da postoji ta vrsta problema. Mislim da je u stvari najveći problem su stvari upravo te tenzije koje nastaju u razgovorima, u želji da svaka strana odvuče pregovore, kao što rekao, na svoju vodenicu. Verujem da je drugačiji bio razgovor između, ne znam, Borka Stefanovića i Edite Tahirija, da se potpuno drugačije razgovara između, recimo, tehničkih pregovorača u ovom trenutku, a to su Bislimi i Petković. Kao što verujem da su tada različiti razgovori bili između tadašnjih glavnih aktera, na primjer Hašima Tačija i ovog Dačića, ili danas Kurtija i Vučića. Čak smo u jednom trenutku u hodnicima, u službi, u jednim od hodnika jedne od institucija, ajde da ne preciziram, čuli čak i da se deo administracije u Evropske unije žali, na primjer, na ponašanje Kurti, da prosto ne znaju šta će sa njima. Ali to su stvari koje vi nikada nećete čuti u zvaničnoj komunikaciji sa njima, niti će vam iko zvanično potvrditi da do takvih stvari dolazi. Ono što čujemo, to je, dakle, samo ovo zvanično, to je da li je neki dogovor postignut ili nije. Sa treće strane vidimo da se iz Evropske unije baš nešto ne guraju mnogo da nam razjasne ovu situaciju oko atmosfere. Mislim da nije toliko ni važno, bitnije ono što na kraju dođe do nas, a nisam siguran da ni tu dobijamo pouzdane i tačne informacije u potpunosti. Ali ipak si im, Nikola, ušao u glavu i preneo nam ipak atmosferu i dobili smo ipak malo onog mirisa sa tih briselskih hodnika. Čekamo te 2. maja, vidjet ćemo kakve će biti fotografije i atmosfera na tim fotografijama kada se Vučić i Kurti ponovo budu sreli. Hvala ti puno, Nikola, na ovom uključenju.
A upravo je stigla vest da se policija, hitna pomoć i vatrogasci nalaze ispred kuće u Veterniku kod Novog Sada, gde se zaključao za sada nepoznati muškarac. On se zatvorio u kuću u ulici Nova 2 u Veterniku i preti da će se razneti bombom. Prema nezvaničnim informacijama, on je sam u radionici kuće. Očekuje se dolazak pregovarača, a ulica je cela blokirana, tako javlja portal Nova. A šta je sve potpisano u Briselu pre 10 godina, šta je ispunjena, a o čemu se i dalje pregovara, kakve su poruke zvaničnika bile tada, a šta o ovom sporazumu misle neki od aktera danas. To analizira Filip Lukić. Filipe, kako je, šta nam je u stvari doneo taj briselski sporazum? Ceo dan pričamo o njemu, ali hajmo da konačno dobijemo te obrise. 15 tačaka i šta još je ono što si izdvojio da predstaviš za večeras? Ivana, najteže pitanje na početku. Mislim da malo ko može reći šta nam je to doneo zapravo briselski sporazum. Mnogi su ga najavljivali kao sporazum koji zatvara jednu, otvara novu epohu u odnosima Beograda i Prištine, u odnosima na Zapadnom Balkanu, ali zapravo odmah nakon njegovog potpisivanja, nakon nekoliko koraka koji su učinjeni ka implementaciji, došlo je zapravo i do toga da se briselski sporazum polako stavlja sa strane i odlaže. Dakle, kao što smo rekli, briselski sporazum je sporazum u 15 tačaka. Briselski sporazum je potpisan 19. aprila 2013. godine i ono što mnogi kažu za ovaj sporazum jeste da je on zapravo učinio veliki korak u odnosima Beograda i Prištine, ali da zapravo nije doneo ono što se od njega očekivalo. Kada govorimo o 15 tačaka, 6 se odnosi na zajednicu srpskih opština i to je zapravo najveći deo tog sporazuma. Međutim, zajednica srpskih opština do danas nije ispunjena. Ništa iz tog sporazuma što se odnosi na ovu zajednicu nije ispunjeno i to je zapravo i najveća zamerka srpske strane, dok kosovska tvrdi da ne može da formira zajednicu srpskih opština zbog toga što ona nije u skladu sa Ustavom Kosova. Ono što jeste bilo važno za ovaj sporazum jeste činjenica da su zapravo srpske institucije u tom momentu povučene sa severa Kosova. Nekako zaboravljamo da su one paralelno zapravo funkcionisale, ali ono što jeste u tom momentu učinjeno jeste taj moment, dakle, da su Srbi ušli u institucije sistema Kosova, kako u policiji, tako u sudstvu, ali i u tužilaštvu. I to je zapravo bio na neki način najveći korak koji je briselski sporazum doneo. Razgovarat ćemo kasnije o tome kakva je situacija danas i da li su se zapravo neke od ovih stvari poništile, ali ono što je bitno naglasiti jeste da je tada dogovoren i izlazak Srba na izbore, što je na neki način označilo i da Srbi postaju značajni politički akteri na kosovskoj sceni. Takođe, govorilo se i o telekomunikacijama, ali i o energetici, a strane su se takođe obavezale i da neće jedna drugu blokirati na evropskom putu. I upravo je tu jedna anegdota koju smo mogli da čujemo i od tadašnjih aktera, činjenica da je prva formulacija podrazumevala međunarodne organizacije, ali se srpska strana tome izuzetno protivila, te je evropska predstavnica uspela na neki način da to izbalansira i da u tom briselskom sporazumu postoji stavka koja se odnosi na neblokiranje Srbije i Kosova na putu ka Evropskoj uniji. Ono što je Srbija dobila briselskim sporazumom jeste otvaranje pregovora sa Evropskom unijom, dok je Kosovu obećana brza vizna liberalizacija. Međutim, evo, svedoci smo da je do ispunjenja toga došlo tek 10 godina nakon ovog sporazuma. Dosta, naravno, je faktora tu bilo, ali, dakle, Evropska unija nije na strani Kosova ispunila ono što je i obećala. No, trebalo bi se podsjetiti ko su bili akteri zapravo tog briselskog sporazuma. Catherine Ashton, kosovski premijer Hašim Tači, kao i tadašnji predsjednik vlade Srbije Ivica Dačić. I evo šta su oni rekli te 2013. godine odmah nakon potpisivanja briselskog sporazuma. Negotiations have concluded.
Pregovori su završeni. Premijeri Kosova i Srbije su parafirali sporazum. Želim da im obojici čestitam na posvećenosti tokom prethodnih meseci i na hrabrosti koju su pokazali. Veoma je važno to što nas ovaj sporazum udaljava od prošlosti, a obe strane približava Evropi. Posle 10 rundi razgovora sa predstavnicima prištinskih organa privremene samouprave, Catherine Ashton je kao posrednik u dijalogu ponudila finalnu verziju dokumenta o kojem će se strane izjasniti u narednim danima. Ja sam danas u ime delegacije Srbije parafirao da je ovaj tekst koji smo dobili, da je ovo predlog teksta o čijem prihvatanju ili odbijanju će se izjasniti obe strane. Ovaj sporazum je početak jedne nove ere, ere pomirenja i međudržavne saradnje. Ovaj sporazum će nam pomoći da zalečimo rane iz prošlosti ukoliko pokažemo dovoljno mudrosti i sposobnosti da ga primenimo u praksi. A ono što je svakako zanimljivo jesu stvari koje smo naknadno posle briselskih pregovora mogli da čujemo od ovo troje aktera koje vidite iza mene. Spomenuo sam ih malo pre, svakako bivša visoka predstavnica Evropske unije za spoljnu i bezbednostnu politiku Catherine Ashton je dala najzanimljivije uvide u to kako su briselski sporazumi pregovori izgledali, koji su kasnije rezultirali i ovim sporazumom. Ona je izdala čak i knjigu nakon što je završila svoj mandat u Evropskoj uniji i ono što su zanimljivosti iz te knjige zapravo se odnose pre svega na srpskog tadašnjeg premijera Ivicu Dačića, za kog je rekla da je svako malo tražio da ide na puš pauzu i kaže da je u prvom mahu nije bilo jasno zbog čega tako često mora da izlazi, ali da je ubrzo shvatila da se radi o konsultacijama koje je on morao da ima sa nekim, kako ona kaže, trećim čovekom. Dačić je kasnije objasnio da je zapravo u pitanju bio tadašnji prvi potpredsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić i da je tada upravo i signalizirao Catherine Ashton da bi Vučić trebalo da bude deo briselskih pregovora. Također dosta kontroverzije izazvalo i opis Catherine Ashton Aleksandra Vučića kada ga je opisala kao impozantnog političara visokog kog je sudbina odabrala da bude političar mlađe generacije u Srbiji, dok je za Hašima Tačija govorila da je čovek koji zna šta je teret kompromisa i da je vojnik koji izvršava svoje dužnosti. A upravo da vidimo šta su to dužnosti koje su ovi vojnici, kako ih je ona nazvala, ispunili za ovih 10 godina. Dakle, ono što smo mogli da čujemo jeste svakako da zajednica srpskih opština nije formirana i to je ono što je najznačajniji deo ovog sporazuma i to je na neki način možda i bila najveća prepreka kada je reč o daljim pregovorima Srbije i Kosova, pre svega zbog toga što je došlo do jednog zastoja zbog toga što je Beograd čekao da Priština ispuni ovaj deo koji se odnosi na zajednicu srpskih opština. Ono što je Kosovo dobilo među vremenu jeste pozivni broj plus 383, to je deo briselskih sporazuma, takođe i deo koji se odnosi na energetiku je takođe delimično, ali ne u potpunosti ispunjen. Međutim, ono što nekako zaista ostavlja gorak ukus sa ove distance od 10 godina jeste činjenica da su mnoge stvari koje su dogovorene briselskim sporazumom poništene. Poništene su zbog toga što su Srbi izašli iz institucije. Dakle, to je bila jedna od bitnih tačaka i bitnih postignuća briselskog sporazuma. Do toga je došlo nakon poslednjih tenzija krajem prošle godine koje je i Nikola Radišić spomenuo, koje se odnose na spor oko registarskih tablica. Zatim povećeno je i nasilje na severu Kosova u poslednjih nekoliko meseci i sve to nekako ukupno je dovelo do toga da i međunarodna zajednica u kontekstu rata u Ukrajini odluči da bi možda zaista bilo vreme za jedan novi, veći pritisak koji bi dve strane naterao da postignu neki novi sporazum i onda smo došli do novog predloga koji je oličen u francusko-nemačkom predlogu, zatim i do pregovora u Ohridu koji su doveli do toga da se dve strane zapravo saglase oko puta na kojem će implementirati
implementirati ono što je dogovoreno i ono što mnogi analitičari kažu, dolazi do reciklaže materijala, pre svega zbog toga što su već neke stvari koje su u briselskom sporazumu postojale, sada ponovo se o njima pregovara i ponovo se govori o njihovom ispunjavanju. A evo kako akteri u Srbiji 10 godina nakon briselskog sporazuma vide ovaj sporazum i šta je to što mu najviše zameraju. Jasno je naše opredeljenje da želimo da nastavimo naš evropski put. Jasno je takođe i naše opredeljenje da želimo da tražimo kompromisno rešenje u dijalogu sa Prištinom i u tom smislu stalno ukazujemo na to da je Srbija bila konstruktivna. Eto, danas je i taj dan da 10 godina od potpisivanja Briselskog sporazuma, koji sam tada ja potpisao kao predsednik vlade, ali 10 godina nakon toga ono što je bila prva tačka u Briselskom sporazumu, a to je zajednica srpskih opština, je i dalje pod velikim znakom pitanja. I baš zato je i danas važno da svi u Evropi i u svetu razumeju zašto Srbija traži da formiranje zajednice srpskih opština bude prvi korak. I odlučujući i opredeljujući korak, uslovni korak za implementaciju ovog dogovora najnovijeg. Zašto? Zato što mi ne želimo da opet uđemo u period neizvesnosti i da opet se čeka godinama na formiranje zajednice srpskih opština. Stvari idu ovako. Danas je 10 godina od usvajanja Briselskog sporazuma. Vi formirate zajednicu srpskih opština sa suštinskim ovlašćenjima. Kada to uradite, Srbija je uvek svoju reč držala kao što je držala i posle Briselskog sporazuma i u budući će, i Srbija će svoj deo posla da ispuni. Ali nema igre oko toga. Ima da ispunite to i tek kada to ispunite, onda ćemo mi da ispunjavamo naš deo. Možda ćemo kao znak dobre volje nešto unilateralno da uradimo, a to nema veze sa vašom obavezom da ovo u potpunosti ispunite, pa tek onda da mi radimo sve drugo. Filipe, hvala puno na ovoj analizi. A danas je zasedala Skupština Srbije i iskoristili smo priliku da poslanike pitamo kako oni ocenjuju ovu deceniju za nama. Briselski sporazum je početak razvlašćivanja države Srbije i Srbija je briselskim sporazumom izgubila sve što je imala od nadležnosti na severu Kosova. Ovaj predloženi francusko-nemački sporazum je samo nastavak toga. Ono što je velika tragedija jeste da je ta jedna jedina tačka zajednice srpskih opština koja je bila predviđena briselskim sporazumom i tada je vlast proglašavala pobedu od 5-0, zahvaljujući tim pregovorima o zajednici srpskih opština, ona nije realizovana i ona danas nema ni smisla nikakvog u ovom trenutku. Dakle, briselski sporazum, pored toga što je bio protiv ustava, on je potpuno razvlastio državu Srbiju i Albancima dao sve ono što nisu imali do potpisivanja briselskog sporazuma. Mislim da kad pogledate kakva je situacija trenutno na Kosovu, kada pogledate kakav je odliv ljudi sa Kosova i Srba i Albanaca i kakav se tek očekuje ukoliko zaista dođe do vizne liberalizacije, onda je nezahvalno i čak i neukusno u takvom kontekstu govoriti ko je u svemu tome pobedio. Jasno je da briselski sporazumi nisu zaživali u punoj meri, jasno je da to nije pobeda ni briselske ni bilo čije birokratije, da je neophodno da se taj proces otkoči, da je formiranje zajednice srpskih opština zaista preduslov da bi bilo ko verovao u to da će bilo koji sledeći proces biti uspešniji. Tako da uzdržao bih se od takve vrste ocena. Ono što mislim da je prednost države Srbije u ovom trenutku, koju ova vlast uspešno uspeva da izgubi, jeste da je pritisak u ovom trenutku na strani Prištine. Dakle, Priština je ta koja nije implementirala neke odredbe. Pritisak da se formira zajednica srpskih opština na njihovoj strani. Pritisak da se omogući normalan i politički i svaki drugi život Srba na Kosovu je na njihovoj strani. Pritisak da se pravno reguliše status crkava i manastira i naše kulturno nasljeđe je takođe na strani Prištine. Pa nažalost, mislim, ja mogu da konstatujem samo ono što svi, čini mi se, jasno vidimo ako hoćemo da sagledamo, sa čvrstom verom da će pre svega Evropska unija održati svoju reč i briselski sporazum
sprovesti ili bar naterati Prištinu da ga sprovede. Mi, evo, posle 10 godina još uvijek čekamo zajednicu srpskih opština. Sada imamo najave da će 2. ili 3. maja se razgovarati u Briselu i da će to biti primarna tema. Ako me pitate lično, sve manje imam poverenja, ali jedino što smo mogli da uradimo i što i danas, nažalost, možemo jeste da verujemo u pregovore i ne budemo nikako strana koja će ustati od tog pregovaračkog stola, koliko god da smo svesni nepravde, koliko god ovo vređa, koliko god da ovo jeste ponižavajuće, nema nikakve dileme. Ipak cenim da dijalog mora da se nastavi, cenim da moramo razgovarati o svim razlikama, trpeljivost nam ne gine, izvesno je da sa druge strane imamo neko ko ne da ne poštuje briselski sporazum, ne da ne poštuje bilo koje odluke, nego ima zacrtan cilj i prilično se bahat u odnosu na to, na sve dogovore ponaša. Ono što mene plaši jeste da je vizna liberalizacija protiv koje apsolutno nisam došla kao nagrada, nisam sigurna zašta, deluje kao nagrada za jednu bahatu, za jedan progon, za maltretiranje Srba kontinuirano. Upravo zbog toga što 10 godina nismo došli do toga da se formira zajednica srpskih opština, zato je nama, kada govorimo o predlogu, evropskom predlogu za Kosovo sada, to je jedna od glavnih tema. Dakle, samo da bude jasno, mi smatramo da je ovaj predlog prihvatljiv, ali bi morali da postavimo pitanje gde, zbog čega 10 godina nije došlo do formiranja zajednice srpskih opština. To je bilo i u briselskom sporazumu, to se sada u ovom nalazi. Dakle, ja mislim da ni za Prištinu, ni za Beograd, dobro, za Beograd svakako, za Prištinu isto to ne treba da bude problem. Zašto ne bi jedna manjinska grupa ljudi imala zaštićena prava? Mislim da je jako loše što još zajednica srpskih opština nije formirana. Ja mislim da je to bio najznačajnije dostignuće briselskog sporazuma, barem sa naše tačke, sa tačke Beograda, i to svakako treba da bude obaveza koja će se, ja se nadam, u nekoj doglednoj budućnosti ispuniti. Bez toga mislim da briselski sporazum ne znači mnogo i ja se nadam da će se zajednica srpska opština formirati. Ja sam o tome i tu u Narodnoj skupštini u plenumu govorio da je izuzetno da pripadnici srpske zajednice na Kosovu i Metohiji izuzetno teško žive i da svakako u tom bezbednostnom i svakom drugom pogledu i da bi zajednica srpskih opština sigurno bila nekakva garancija za poboljšanje u tom smislu. Za ovih 10 godina, zahvaljujući jednom takvom štetnom sporazumu, država Srbija se na mnogo načina odrekla svoje državnosti na Kosovu i Metohiji, povukla brojne svoje državne institucije sa severa Kosova i Metohije i praktično srpski narod dovela u ovu ovoliko tešku situaciju u kojoj se danas nalazi, koja se samo dodatno pogoršava prihvatanjem francusko-nemačkog sporazuma, koji nije ništa drugo nego priznanje lažne države Kosovo i odricanje od Kosova i Metohije i odricanje od dalje borbe za očuvanje Kosova i Metohije u sastavu Srbije. Gledajte Newsnight specijal, podsjećamo se prethodnih 10 godina, odnosno obeležavamo 10 godina od briselskog sporazuma. Moji gosti su Suzana Grubješić, bivša potpredsjednica vlade za evropske integracije, i novinar Milivoje Mihajlović. Puno vam hvala što ste moji gosti. Hvala što ste ovde. Gospođo Grubješić, vama odmah prvo pitanje. Vi ste tada već, dakle, potpredsjednica ste vlade bili baš u tom trenutku kada se potpisuje taj briselski sporazum, i dan pre potpisivanja vi sa delegacijom Srbije ste u Briselu. Kako je to izgledalo tada, a kako vam cijela ta atmosfera izgleda iz današnje perspektive? Pa, tada je to izgledalo kao kraj jednog procesa pregovaranja koji je bio i težak i zahtevan i izazovan, i kao logičan završetak, i nekako bilo je makar doziranog i entuzijazma i optimizma da će se neke stvari pokrenuti na bolje, a pošto mi je tad posao bio evropske integracije, ja sam znala da bez briselskog sporazuma neće moći da se otvore pregovori. Tako je i bilo, naravno. Kao što ni sada bez implementacije
ovog novog, iz Ohrida, da. Da, nećemo moći da napredujemo u procesu evropskih integracija. Da. Dakle, o tome ćemo posle, ali ono što bih volila da vas pitam je nekako tada, i to je ono što provejava ceo današnji dan, jer svi danas pričamo o tom briselskom sporazumu i na neki način poradimo atmosferu te 2013. I ove 2023. Da li greši javnost u Srbiji i mi koji mislimo da je te 2013. Godine nekako bila rasterećena, nekako su odnosi bili ne skroz do kraja, ali malo više rasterećeniji od onoga što danas imamo prilike da čujemo, da vidimo? Ma jesu, naravno, pa ne možete da uporedite prvo. Tada je počeo taj neki proces normalizacije, to je proces, to nije događaj. Traje, trajaće. Ali je počeo nekako, u dobroj veri se to sve uradilo. Ništa spektakularno se nije očekivalo da ćemo mi sad postati Srbi i Albanci preko noći najbolji prijatelji, da je to istorijski sporazum i tako dalje. Bar ja nisam tu vrstu očekivanja imala, ali je data šansa da se stvarno neke stvari... To može jednom desi ili da bude nadomak tome. Da se neke stvari pokrenu, da izađemo iz... Pre toga smo imali i barikade i paljenje barikada i na severu i tako dalje. Da se izađe iz svega toga lošeg, da se krene malo drugačijim putem. I šta se desilo? Gde smo propustili tu šansu? Pa propustili smo mnoge šanse. To je bio projekat koji je zamišljen, najavljivan kao najambiciozniji mirovni proces u Evropi posle Drugog svetskog rata. To je projekat koji je vezivan za velike uspehe Evropske unije. Nama i kosovskim Albancima je svašta tih dana obećavano. I sad smo tu da od čitavog tog briselskog sporazuma imamo samo jednu tačku koja egzistira kao polovično ispunjena, to je tačka 13 koja se tiče energetike i telekomunikacija. Zašto nije uspelo? To je pitanje. Pa nije uspelo zato što su obe strane, sve tri strane zapravo, računom su grešile. Ne, išle su u Brisel zarad nekih sopstvenih interesa. Albanci su išli u Brisel po nezavisnost. Hteli su da briselski dijalog bude završen pečatom na tu kosovsku nezavisnost i oni dobro znaju da je taj ključ u rukama Beograda u ovom trenutku uz sve te geostrateške, geopolitičke kombinacije svetske u to vreme, a i sada. Srbi su išli u Brisel da pojačaju prisustvo Srbije na Kosovu, pre svega na severu Kosova. Evropski posrednici su taj proces vodili iz nekakvih, ne znam, ambicija da Evropska unija ima ozbiljan uspeh. Štap i Šargarepa su bili potpuno neadekvatni. Taj dijalog se sveo na dijalog dvojice ljudi, a ne dijalog dva društva, dva parlamenta, dve vlade, dva naroda. I taj dijalog je vođen potpuno neiskreno, što se vidi ovih dana, jer nije uspeo. Neiskreno odlazili su sa potpuno istim vokabularom iz Beograda, iz Prištine. Idemo na istorijski sastanak. Posle sastanka su ljudi u Beogradu govorili pobeda 1-0, 5-0, već koliko je bilo. O tome ćemo kasnije. Hajde, tu bih vas zaustavila da uključimo sada Helenu Ivanov sa instituta Henry Jackson i da joj više manje isto pitanje postavim. Gospođice Ivanov, šta je propušteno? Šta je ono što nije urađeno da bi ta istorijska šansa, kako su je tada zvali, bila osvojena? Pa, mislim da je glavni problem da je uvek postojala velika želja da se priča, ali da je malo vremena posvećeno zaista razmišljanju koji to predlog u realnosti obema stranama može da odgovara. Dakle, mi ovde suštinski pričamo o dve strane sa u potpunosti suprotstavljenim interesima. Srbija smatra da je Kosovo deo njene teritorije i svaki moment u kojem se suverenitet Srbije nad Kosovom umanjuje, Srbija vidi kao pretnju. Sa druge strane, Kosovo želi potpuni suverenitet nad svojom teritorijom i vidi bilo kakvo mešanje Srbije kao veliki problem. I iako ovo možda zvuči dosta trivijalno i poprilično očigledno, nekako imam osjećaj da i u briselskom sporazumu, ali i u svim ovim skorim rundama pregovora koje smo videli, ta činjenica nije dovoljno ozbiljno shvaćena. I onda se na sto stavljaju razni predlozi koje i Beograd i Priština prihvataju, na primjer, zbog toga što žele da pristupe Evropskoj uniji, ali onda kad se dođe do zapravo implementacije
stvari koje su dogovorene, mi tu nailazimo na problem. Jer uglavnom ta implementacija podrazumeva da Srbija malo izgubi suvereniteta, a da Kosovo ne dobije koliko želi. Da, da se nađe negde na sredini puta, a nikako da se pronađu. Gospođo Grubišić, je li vama to izgleda tako? Da nikako da se nađu, da naprave korak jedan, obe strane, jedan ka drugom? Pa dobro, ali ajde da se prisjetimo da mi nikad direktno sa Albancima nismo bez posrednika razgovarali. Možda bismo se negde i našli, ali to nije probano. To posrednici su uvek insistirali da su oni tu i da su oni ti koji diktiraju u suštini uslove. Ali mislite uslove. Da bi Srbi i Albanci pa, mogli da pričaju ne znamo, nismo jedan nikad preko puta? Nikad nismo probali. Bila, evo, vi ste bili u vladi Dačića, jel ste ga mu nekad ne mislim, kao opciju ponudili? Ne mislim razgovor samo, mislim ozbiljne pregovore, dogovore direktne Srba i Albanaca. To nikad nije bila opcija, ni tada, ni danas. Briselski sporazum jeste kompromis. Šta je predmet kompromisa? Da Srbi se mirno reintegrišu u kosovski ustavni zakonodavni okvir, da se raspuste one paralelne institucije, ali da s druge strane dobiju zajednicu srpskih opština. Pa da li opština. Onda kompromis, zašto pošto nije, zajednicu zašto nisu nije uspelo? Upravo zbog ovog drugog neispunjenog dela. Dakle, nije kompromis. Briselski sporazum je bio trebalo kompromis. Trebalo da bude. Da, tako je ispregovaran, tako je dogovoren da bude kompromisno rešenje. Nije, da. Nažalost, uspelo. Da li će sada uspeti iz drugog pokušaja? Ohridskog, to ćemo videti. Ja se nadam da hoće, jer vreme prolazi. Znate, već 10 godina, mi smo 10 godina stariji već. Samo toliko. Samo to, neke druge ozbiljne stvari su se desile u Evropi. Desila se ruska agresija na Ukrajinu. Svet se promenio. Ne možemo da se stalno vraćamo. Mi bolju prošlost ne možemo da imamo. A možda možemo bolju budućnost. To zavisi i od nas. Da li je ovo realna mogućnost? Danas sam čitala predsjednicu Kosova, Vjosu Osmani, koja kaže jednu od čestih spočitavanja Srbije. Srbije je satelit Rusije, najveći bezbednostni izazov je to što smo jedni pored drugih Srbije, tako dalje. Čujemo Kurtija, čujemo sa naše strane otrovne strelice ka kosovskim političarima. Je li moguće da se napravi taj korak? Ili da li je moguće da pričaju bez između Evropske unije i iz prikrajka Amerikanaca? A šta je alternativa? Ne znam, pitam da li je moguće. U tom nekakvom dogovoru o nekom zajedničkom životu, jedni pored drugih, iskrenom životu. Alternativa je da napravimo kineski zid između Srba i Albanaca, da se Kosovo odvoji kao splavi, da više nikada nemamo nikakvu komunikaciju. Nemoguće. Ovo je 21. vek. Glupo je o tome i razmišljati na način na koji nacionalisti razmišljaju. Ti zagriženi ljudi koji juče čitam na Twitteru, Kosovo je dobilo viznu liberalizaciju, sad se neki ovde raduju da će se Kosovo isprazniti i onda biti srpsko. Mislim, nema veće budalaštine od toga. Dakle, greška je, po mom mišljenju, što je briselski dijalog imao za osnovu statusno rešenje. Nema rešenja preko statusa. Svako insistiranje na statusu će voditi u nekakve nove sukobe. Mislite nekakvu... da u Srbiji ne postoji političar koji će reći priznajem nezavisno Kosovo? Pa ja mislim da ne postoji. I da se to nikad trenutku... neće na taj način? U ovom trenutku ne. Zašto Evropa toga nije svesna? U ovom trenutku ne. Moguće ćemo doći do takve situacije da Kosovo bude balast. Imali smo pokušaje i da se kaže ukoliko Kosovo ostane u Srbiji, sećate se one priče oko podele Kosova koju su pakovali Hašim Tači i Aleksandar Vučić uz pomoć Grenela, pa je bilo onih instituta famoznih koji su nicali ko pečurke sa sjajnim pod navodnicima analizama kako ćemo propasti ukoliko to bude. Nije to rešenje. Nije rešenje u obmani. Prvi potez briselskog sporazuma, prvi dogovor je bio da Srbi participiraju u kosovskoj vlasti, da učestvuju na izborima. I onda ih zove država koja, da učestvuju na izborima neke države koju ne priznaje da njeni građani učestvuju. To je glupost bila. I onda pošaljete nekoliko stotina pripadnika žandarmerije da nateraju te Srbe da glasaju. Okej. Ako je to bio zalog za mir. Još jedan imamo benefit
ovih 10 godina nije bilo ozbiljnog sukoba i to je možda sva najveća sreća. Vrednost. Da. Gospođice Ivanov, pominjemo vrlo često Evropsku uniju, oni su ti koji sede između, sa jedne strane Srba, s druge strane Albanaca, ali nekako vidimo veliki angažman Amerikanaca i ne samo Amerikanaca. Ja ne znam koliko je specijalnih izaslanika mnogih država u poslednje vreme bilo predstavljeno ovde u Srbiji. Pa šta to govori o Evropskoj uniji i njenoj jačini ili autoritetu da rešava konflikte ovog tipa, zamrznute? Pa činjenica da 10 godina kasnije sedimo i pričamo o sporazumu koji je de facto mrtvo slovo na papiru, mislim da dovoljno govori o tome šta je Evropska unija zaista uspela da postigne u prethodnih 10 godina. I mislim da je to razlog zbog čega Amerika sve više učestvuje u pregovorima i rešavanju ove situacije. Mislim da je to razlog zašto vidimo neke druge zemlje koje se takođe uključuju u ovaj proces. Ruska invazija na Ukrajinu je donela jednu novu geopolitičku sredinu i jednu sredinu u kojoj teritorijalna pitanja imaju veliku važnost. I verujem da mnogi iz inostranstva misle da potencijalno i Kosovo može biti jedno žarište, a da s obzirom da Evropska unija nije rešila problem već 10 godina, sada se Amerika u tu priču više uključuje u nadi da će možda oni na kraju i dovesti do nekog rešenja i da će prosto njihov pritisak biti jači nego što je to situacija sa Evropskom unijom. I to ne treba da iznenađuje. Nisu sve zemlje članice Evropske unije priznale Kosovo. Dakle, na neki način Evropska unija je podeljena po ovom pitanju, pa onda možda i to malo otežava neko realno rešenje ovog problema. Da. Gospođo Grubišić, aha, ajde, prokomentarišite. Pa, ni jedan sporazum u regionu nije bio moguć bez Amerikanaca. Ajde, krenimo od... Ni završetak rata, ako ćemo da budemo skroz do kraja. Krenimo od Daytona, naovamo poslednji prespanski, tako da bez njih nema sporazuma i to je činjenica. Dakle, oni nisu zvanični. To je činjenica, pa sad ako se desi da neki budući bude bez njih, to će biti pravo čudo, stvarno. I možda i osveženje da smo sposobni da sami rešavamo svoje probleme. Setite se završetka Ohrida i ovih sad poslednjih pregovora u Ohridu. Nekoliko dana pre toga, a i posle toga, Miroslav Lajčak se rastrčao po regionu, a najviše odnosno po tim zemljama koje nisu priznale Kosovo, mislim na zemlje Evropske unije. Koliko je uopšte realno da te zemlje promene svoj stav? Nekako se vidi da Srbija crpi snagu delom iz ruskog veta Ujedinjenim nacijama, ali i u Evropskoj uniji od tih članica Grčka. To su upravo te zemlje koje je Lajčak obilazio. Pa nije ni prvi ni poslednji put da ih neko obilazi i da oni sami kažu da jesu pod pritiscima da promene svoje odluke. Sad, one svoju odluku nisu menjali ne zbog Srbije i Kosova, nego zato što imaju svoje lokalne politike i lokalne razloge zašto to nisu radile. Da li su se ti razlozi promenili, pa su one sad spremne da promene politiku, ja to ne vidim za sada. Ono što vidim je da je ovaj sporazum iz Ohrida, ili zovimo ga dogovor, ne znam kako da ga zovemo, da je jedan od ciljeva upravo da Kosovo obezbedi svoju tu evroatlantsku budućnost tako što će biti pušteno u članstvo u NATO. Tu su te 4 zemlje koje ne priznaju članice NATO-a, koje ne priznaju za sada nezavisno Kosovo, i da je to jedna od ideja. Tu ideju sam prvi put videla prošle godine u februaru u jednoj studiji Wilson centra gde se o tome dosta razmatralo, da je to put da se zaobiđe i ruski i kineski veto u Savetu bezbednosti, ali ja ne mislim da je to baš put kojim se tako lako ide, jer kažem, svaka od ovih zemalja ima svoje razloge zašto to nije uradila. Da li ima problem sa manjinom, sa separatizmom? Ima. Kipar je zemlja koja je okupirana, 40% teritorije od strane Turske. Grčka zbog Kipra drži tu liniju i tako dalje. Hteli ste da kažete što klimate glavom da gospođa Grubišić priča? Ne može bez Amerikanaca se rešava ništa. Njihova vojska je tamo, na Kosovu.
I to iluzorno je zamišljati bilo kako je rešenje bez njihovog uticaja. Oni... Ali pustili su u jednom trenutku, sjetite se, pogotovo u vreme Trumpa, pustili su evropejice da se sami snalaze. A pustili nekako su bi... zato što nisu videli, kad je u pitanju briselski sporazum, nisu videli perspektivu tada. Znate kako Amerikanci funkcionišu? Kad nema sukoba, oni kažu, dobro je ovo što imamo sada, moglo je da bude i gore, idu dalje. Kad počne pucnjava, onda oni reaguju. Dakle, ne mislim ja da ćemo brzo doći do nekog srećnog rešenja, ali mislim da ako je Kosovo drugo ime za krizu već čitav vek, a posebno intenzivno poslednjih 30 godina, odnosno recimo 50, od 68. na ovamo, ako je tako, ako je to meki trbuh Evrope, ako je to maligno tkivo, da tako kažem, gde postoji nekoliko tačaka gde možete uvek da izazovete, svaka budala možda napravi problem koji treba se rešava godinama posle toga, i tih velikih etničkih napetosti, mislim da je pogrešno tražiti rešenje u tom secesionizmu. Jer imamo i Španiju koja ima te probleme, i pola sveta ima te probleme. Dakle, ja recimo mislim da to nije. Izgubili smo 10 godina kada je u pitanju briselski sporazum. Za to vreme smo mogli da napravimo nekakvu drugu arhitekturu, da se napravi drugačiji mirovni proces približavanja Albanaca i Srba. Mi imamo medije u Beogradu i medije u Prištini koji rade na štetu briselskog sporazuma od prvog dana kada je on počeo. Imate tabloide koji svake nedelje pišu kako se sprema Oluja na severu, a nema nigde te Oluje. Jel oni rade za OVK ili za teroriste, naši tabloidi beogradski? Da, pa N1 targetiraju kao, ne znam... Imate ih svuda. Oni ispunjavaju zapravo ciljeve albanskih terorista. Zastajemo ovde, pravimo kratku pauzu, pa se nešto kratko i brzo vraćamo u studiju. Gledate News Night specijal, Suzana Grubješić, Milivoje Mihajlović i Helena Ivanov s Instituta Henry Jackson, moji su gosti. Tema je briselski sporazum. Gospođo Ivanov, približavaju se izbori na Kosovu na kojima Srbi neće učestvovati. To je ono što se za sada zna. Izašli su već iz institucija. Na koji način kriza može da se nastavi ukoliko stvarno ostanu pri svom stavu i izbori budu održani? Pa, mi smo relativno skoro na našem institutu organizovali panel na kojem su bili Tatjana Lazarević, Tim Džuda, Petric Selimi i Viola von Kramon. I naravno, pitanje izbora na Kosovu bez prisustva Srba je bilo veliko pitanje, i ono što je bila saglasnost među svim članovima panela jeste da ti izbori prosto ne mogu da imaju legitimitet ukoliko Srbi na njima ne budu učestvovali. Tako da mislim da će to biti prva i glavna prepreka kada je u pitanju održavanja ovih izbora i naravno ishod samih ovih izbora. Nisam sigurna da vidim koji je trenutni izlaz iz ove novonastale situacije. Tanja Lazarević je jedna od čestih sagovornica naše televizije, pa i ove emisije. Ona, a i mnogi drugi Srbi sa severa Kosova, kad god se uključe, pominju taj bezbednosni aspekt, taj strah koji osjećaju, koji je sve češći. Naša koleginica je u ovom programu rekla da nije baš prijatno zastati na punktu kada se noću voziš kroz grad, bez obzira što znaš da ništa nisi učinio. Jednostavno, situacija i atmosfera nije baš neka koja omogućava neki bezbrižan i normalan život. Pa da, ja sam tu u potpunosti saglasna. Dakle, mislim da postoji problem na više strana. Dakle, sa jedne strane u poslednje vreme prosto način na koji vlada sa Kosova komunicira ne uliva, da se tako izrazim, poverenje Srbima koji žive dole. Sa druge strane, nisam sigurna ni da oni u ovom trenutku zaista dobijaju zaštitu i garancije od Beograda. To se možda dosta verbalizuje da su garancije i zaštita ponuđene, ali pitanje je kako stvari zaista izgledaju na terenu. I na posledku treba i pomenuti da kada su u pitanju novine, kada su u pitanju diskursi, kada je uopšte u pitanju način na koji se komunicira o svim ovim problemima, tenzije i ružni narativi eskaliraju kad god to nekome odgovara i prosto svi ti, da kažem,
užasni naslovi koje ljudi mogu da vide, mislim da dodatno ulivaju strah i čine da se prosto ljudi osjećaju nebezbednim. Sa druge strane, zapadni akteri, pre svega Evropska unija, su najviše zainteresovani da se nekakav dogovor potpiše, ne bili oni to prikazali kao neku svoju geopolitičku pobedu u jednom vrlo kompleksnom trenutku u kom se nalazimo sada. Tako da mislim da trenutno o samoj bezbednosti ljudi koji žive dole zaista malo ko na neki supstantivni način razmišlja i ne mislim da se puno truda ulaže da ljudi tamo zaista žive bezbedno i da im se iskomunicira da su oni tamo bezbedni. Da. Gospođo Grubješić, čuli smo i u ovoj anketi, jedna baka kaže ja se plašim jer ne znam, mogu da mi kažu beži, da mi se opet desi da mi kažu da bežim. Opet, s druge strane, mnogi govore o tom iseljavanju, da ljudi jednostavno više ne žele da ostaju tu, ne vide neku perspektivu. Na koji način ohrabriti ljude i da li imamo moralnu odgovornost da ohrabrujemo njih da ostaju ukoliko imaju potrebu da odlaze negde drugde da im je možda bolje? Pa čekajte, pa nije to rešenje da Srbi odu sa Kosova i šta? Ja govorim što oni govore, što govore da se uključuju. Ne, bezbednost apsolutno jeste veliki problem i to naročito od kad su srpski policajci izašli iz kosovske policije. Tu je nastao taj bezbednostni vakum koji je popunjen, jeli, slanjem specijalaca na sever, formiranjem tih baza i sve ljudi su s pravom uplašeni. Dešavaju se incidenti. I to najviše incidenata, evo, od 99. malte ne, u poslednjih godinu, dve dana, to samo ide jedno za drugim. Naravno da jesu zabrinuti, ali nikako podsticati i govoriti da je sve izgubljeno, propalo i da ljudi odande treba da se sele. Ne, ljudi treba da ostanu, naravno, to su njihova ognjišta, tu su mnogi, većina, ogromna, rođeni, žive, sve tu je to njihovo, to je njihova zemlja isto. Pa šta ćemo sa teritorijom ako odu ljudi? Šta će nam ta teritorija prazna? Znači, njih treba motivisati da ostanu. A kako se motivišu? Pa tako što ćete im stalno pomagati i finansijski i na svaki drugi način da te sredine zažive. Pa jedan od problema jeste i to što nema dovoljno posla, što se ne ulaže, riskantno je područje, ne ulažu ni strani, a ni neki domaći investitori. Nemaju dovoljno tih ekonomskih razloga da ostanu. Pa evo, recimo, pošto drvlje i kamenje sam slušala svih ovih godina na tu zajednicu srpskih opština da je to bez veze, da to ništa ne znači, da je to, ako svih ovih godina su Albanci odbijali da je formiraju, pa nije baš da ne valja. Pa i tu postoje te nadležnosti, tih pet koje su dogovorene u Briselskom sporazumu, koje mogu da pruže šansu i za neki taj ekonomski boljitak i tako dalje i tako dalje. Dakle, nikad neću da budem defetista i tako crni pesimista. Slušamo i nikad takve stavove iz Severa Kosova. Ja verujem ljudima kako se oni osjećaju. Oni tako pričaju kako se osjećaju. To sigurno. Ali nemojte da odavde im idu poruke, ajte ljudi, selite se tamo gde je bolje. Kada razgovarate sa ljudima sa Severa Kosova, da li čujete to, ne mogu više, želim da odem? Dakle, u ovom programu sam nekoliko desetina puta čula Beograd nam je okrenulo leđa, ne znamo šta u naše ime pregovaraju, zašto nam se ne obrate, bezbednostna situacija nije baš najbolja, ljudi se odavde iseljavaju i žele odavde da odu. Šta reći tim ljudima? Jel čujete vi tu komunikaciji sa vašim prijateljima sa Kosova? Kako da ne, svakog dana. I šta im kažete? Ne plaše njih ni Kurti, ni specijalci, koliko ih plaši Beograd. Neizvestnost koja dolazi iz Beograda. Strahuju da će biti prodani zbog nekakve vlasti u Beogradu. Što je se dešavalo u prošlosti mnogo puta. Dakle, to je izvor njihovog najvećeg straha. Plaši se toga da se manipuliše njima, da su oni nekakva moneta u nekakvim tajnim pregovorima između dva podzemlja ili dve vlasti, ili pošto vlasti i podzemlje u ovom regionu odlično sarađuju. Dakle, to je izvor njihovog elementarnog straha. Tih 120-130 hiljada Srba koji su ostali na Kosovu posle 99. godine su prevarili i NATO i Miloševića i sve one koji su očekivali da će Kosovo biti etnički očišćeno, nema Srba, nema problema.
oni su ostali tu i njih može samo, oni mogu da budu uplašeni samo iz Beograda. Izvor straha. Njima smeta i plaši ih taj vokabular tih mainstream medija, medija koja podržava vlast, kojih non stop govori, ne znam, ovaj izdajnik od Olivera Ivanovića na ovamo. Dakle, to ih plaši. To da su pušteni niz vodu. To je ono što čujemo, da. To je osnov njihovog straha. To je jedna stvar. Druga stvar, oni su imali neku veću sigurnost u vreme pregovora briselskih nego sada. Zato što imaju osjećaja i kad s njima razgovarate, oni kažu, to je tako. Tači i Vučić su imali bolju komunikaciju nego Kurti i Vučić. Iako je bilo teških reči u medijima prema Tačiju, izdajni, ono, terorista, ne znam šta, kao i sada prema Kurtiju. To je jedna stvar. A osjećaju da onaj koga beogradski mediji i beogradski političari najviše napadaju, taj dobija vlast na Kosovu među Albancima. To Kurti vrlo vešto koristi. Bezbednostna slika na Kosovu je takva da smo briselski sporazum gotovo resetovali na početak, ali je situacija na terenu promenjena. Zajednica srpskih opština o kojoj Suzana govori 2013. godine nije isto kao i sada. 10 godina kasnije. Potpuno se je promenjen ambijent. Imate 5-6 baza policijskih na Kosovo, 16 puteva koji su presečeni, pa ljudi iz sela jednog koji treba da stignu, koji imaju 2,5-3 kilometra do Zubinog potoka, idu preko Pazara pa putuju 35 kilometara. Dakle, njihova realnost je promenjena. Njihova realnost je promenjena. Šta imamo kao ako mi smo svi, kada je u pitanju briselski dijalog, slušali šta govore političari, a nismo gledali šta rade. U stvari ništa nisu radili, samo su čuli svoju vlast. Mi imamo ovih dana pucnjavu na Kosovu, policija, tu policijsku represiju i Kurti nikada neće, dokle god mu izbori zavise od tih radikalnih Albanaca, a zavise mu, tih 60.000 navodnih boraca, on nikada neće raditi ništa dobro za Srbe. Ništa što će biti u javnosti predstavljeno kao neki ustupak Srbiji. Da. Gospođo Ivanov, danas se u Srbiji govorilo o toj nekoj posebnoj sednici koja bi trebalo da bude održana povodom Kosova, odnosno da su tražili neki od opozicionih poslanika, da su insistirali, tražili od predsjednika Skupštine da im omogući tu jednu posebnu sednicu. Svedočili smo ranije kako sednice o Kosovu mogu da izgledaju. Kako vidite odnos pozicije i opozicije u odnosu na ono što je kosovsko pitanje? Da li vidite da su spremni i sposobni da sarađuju na rešenju jednog ovakvog pitanja? Mislim da je saradnja otežana. Mislim da nije vrlo verovatno da ćemo vidjeti puno saradnje. Kao prvi veliki problem bih rekla da se prosto narodu ove zemlje mnogo toga ne govori. Dakle, podsjetit ću samo da smo mi zapravo saznali kako izgleda francusko-nemački predlog nakon što je on prihvaćen u Briselu. Dakle, ovde zapravo ne postoji ta kultura da se ljudima kaže šta je zapravo na stolu, koje su to opcije, pa da se onda o tome i debatuje na neki adekvatan način i da se tu vidi šta je prosto prihvatljivo, šta ne. Naravno, možemo videti kako je izgledala ta čuvena rasprava u Skupštini. Tako da mislim da se i tu jasno videlo da ne postoji realan interes da se tu priča. Dakle, opozicija je samo tražila način da sve vreme napada ono što država govori, a država je sve vreme pokušavala da, odnosno vlast, je sve vreme pokušavala da zapravo ne saopšti ništa. Mislim da je takva situacija o ovakvom političkom pitanju jako loša i mislim da je neophodno da sa jedne strane oni koji su trenutno na vlasti i koji, da kažem, vode ove pregovore, postanu transparentniji i da počnu da saopštavaju šta je to zapravo o čemu se pregovara, šta će to biti dogovoreno, koje su to opcije, a sa druge strane mislim i da opozicija zaista mora da se, narodski izrazim, da se uozbilji po ovom pitanju i da počne da daje konkretne predloge, šta oni žele da urade, kako bi oni rešavali ovu stvar, kako bi oni pristupili ovim pregovorima, a ne da prosto samo ulaze u neke užasno glasne i na kraju dana neprofesionalne polemike kakve smo imali prilike da vidimo u Skupštini sa obe strane. Prosto ono sve izgledalo užasno neprofesionalno s obzirom da se radi o najvećem političkom pitanju ove države. Gospođo Grubišić, hoćete vi, dakle, zanima me vaš stav u vezi sa ovom posebnom sednicom Kosova. Dakle, danas smo videli deo opozicije koji je prvo vrlo, vrlo insistirao na tome da te posebne sednice bude što pre, a onda u nekom magičnom trenutku su kao dobili
obećanje predsednika, to je ono što smo zvanično čuli, obećanje predsednika Orlića, da će porazgovarati sa predsednikom Vučićem kada bude bilo vremena da se ta sednica održi. Da li opozicija u stvari time daje manevarski prostor vlasti Aleksandra Vučića da i dalje nastavlja da ovo što govori gospođica Ivanov pregovara o nečemu bez da to objašnjava u Skupštini što bi trebalo da bude? A na koju opoziciju mislite? Pa čuli smo, danas smo gledali Boška Obradovića koji je rekao... A dobro, njihov stav je poznat, samo mi nije poznato kako misle da... Demokratska stranka Srbije. Da reintegrišu Kosovo u punom kapacitetu Srbije. Sve drugo mi je jasno, naročito sad kad su, evo, dobijaju i bezvizni režim i tako dalje. Dakle, narodu na Kosovu, srpskom narodu, ne treba pričati bajke. To je poslednje što oni žele da čuju, bez obzira što bi im možda bilo srcu drago da čuju kako će doći srpska vojska pa osloboditi Kosovo, vratiti ga pošto ga je 99. napustila. To su nerealne stvari. Ja želim da čujem predloge u redu. Ne valja šta radi Vučić, ne valja ovo, ne valja ovaj plan. Ovaj plan je inače evropski. Uporno ga zovu francusko-nemački. On je evropski. Njega je 27. Svih, i ove koje priznaju i ne priznaju, prihvatilo. Dakle, to je evropski plan. Ako ova zemlja ima nameru da i dalje ide prema Evropskoj uniji, onda taj evropski plan treba prihvati ta opozicija, taj deo koji se naziva proevropskim. Ja sam do sad čula samo njih nekoliko da su rekli da taj plan treba prihvatiti. Ne treba niko ovaj plan da hvali. To prva ga ja neću nikad hvaliti, zato što je prvo reciklirani onaj sporazum dve Nemačke, pa pet članova prepisano odande. Toliko su kreativni bili da su, evo, na kraju taj plan smandrljali, daj šta daš. Problem je, može kriza da izbije i na Zapadnom Balkanu. Ovde, evo, Rusija je napala Ukrajinu, svet se menja i tako dalje, da ne, sad to smo hiljadu puta već prepričavali. Dakle, ne treba gajiti lažne nade i ne treba to ljudima govoriti da će se desiti. Neće se to desiti. Ne. To možda jednog dana, ne mogu da kažem nikad, ali sada neće. Treba biti realan. Znate, mi smo isto sve alternative isprobali, osim da budemo realni i racionalni. Da, ali da li je realno očekivati da se desi još jedna sednica Kosova i da tu bude normalni manir vlasti da zakazuje najnormalnije sednice na kojima će se govoriti o tako važnim stvarima? Pa šta smo čuli novo na prethodnim sednicama? Pa upravo je to. Zašto nismo čuli? Pa to kao kolektivna terapija od prilike. Zašto dobijamo stalno i od predsjednika Vučića, a i od evropskih diplomata čuđenje na temu zašto ste očekivali da čujete evropski, odnosno francusko-nemački sporazum? Jer smo previše očekivali ako smo to tražili i hteli. Ja imam utisak da svi potezi na političkoj sceni u Srbiji, pa i na Kosovu, se dešavaju sa ciljem da bi se druga strana, a posebno medijatori, obmanuli. Sve što se radi. Sve se nešto obećava. Postoji neki tajni jezik koji samo oni razumeju, koji pregovaraju, koji se to lično tiče. Niko od njih se nije setio da, recimo, uspostavi saradnju dva bezbednostna sistema i da spreči kriminal. To nikome ne pada na pamet. Zato što odgovara, mislite, objema stranama, da? Pa ja mislim da odgovara. Pa haos odgovara samo kriminalu, ne odgovara normalnim ljudima. Šta mislite, da je lako onom siromahu koji štrpca krene u bolnicu, u Niš, pa mora da na toj, kako kažemo, granici ili na administrativnoj liniji vadi šrafcigir, obavezno sredstvo u kolima, da ošrafljuje tablicu, da menja, da plaća one probne tablice, da se glupira i to traje 20 godina. Kome je to u interesu? Koga baš briga? Koja je tablica? Zašto? Zato što nemamo dva sistema policijska umrežena pod međunarodnim nadzorom i imali bismo mnogo, mnogo, mnogo manje problema oko toga. Mislim, mi pričamo o Open Balkanu, a znamo da jedni hoće, jedni neće i svi oni što hoće misle da mogu da profitiraju od tog šverca, od toga. Imamo na Kosovu uvođenje
kao otvorene granice, samo kamione nemojte da gledate. To bi bio idealan Open Balkan. Imamo onu priču 100% takse na robu iz Srbije, a nedeljama pre nego što je uvedena taksa, stotine kamiona robe iz Srbije bez etiketeve. To je, neko profitira iz ove krize. I neko nas zamlaćuje. I unosi strah među te ljude koji žive. Kraj, imamo minutu do kraja. 2. maja, kako sam rekla, na početku Vučić i Kurti se sastaju. Jel mislite da, Petar Petković kaže, za svo će biti tema? Pa mora da bude tema. Inače, čemu sastanak, o čemu će da pričaju, stvarno? Ako za sve ovo nije tema, da vidimo da li je iz drugog pokušaja posle 10 godina može da se formira. Ono što... I kako će biti? I kakva će biti, naravno, nije sve jedno. Pa ne možete praviti ko ovde nevladinu, savez gradova i opština, to ne znači ništa. Znači treba bukvalno institucionalni kišobran pod koji će stati Srbiji, zaštititi se njihova kolektivna prava, sve, ali problem je što je za albansku stranu, trenutnu vlast, pitanje zajednice srpskih opština, pitanje života i smrti. Oni su bukvalno na taj nivo... I stalno se pozivaju na Ustavni sud i govore ne možemo, to je Ustavni sud. Ne može to, nećemo, to nećemo. A evo Hila imamo danas koji kaže, evo to možemo da prokomentarišemo za kraj, zašto nema ZSO, i čak mu Bocan Harčenko kaže pa zbog Zapada nema ZSO. Ako ste slušali evropske političare, pa 10 godina govore, treba zajednicu formirati. Pa nikako. Pa nikako da do nje dođe. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala i vama koji ste nas gledali protekla 2 sata. Bio je ovo News Night. Ponovo se vidimo sutra. Prijatna noć.